Breaking Bad je W, aha. Walter White, WW. Willy Wonka. Walter White. Ste vi videli, ja sam skoro saznao da je postojao u stvarnosti Walter White i za vreme, dok se radila serija 2008. on je pravio svoj meth empire, bukvalno. Jeste znali za to? Rekao si da ne sme više se klipa. Klipujte ovdje na trovu. Imate klip opciju na trovu i klip ostane kod mene na trovu. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, hvala za sve. Hvala ti za dane. Op, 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 Marko, hvala na 1000 eliksira, legendo. Ej! Hvala, legendo. Kako si, brate, da su ti se svega utisci od auta? Jesu odavno, brate, još kad smo guzali, zato što ja nisam si ishajpovao toliko, mislim, ishajpovao sam sada za kole i sve, ja sam presrećan. Ali nisam se... Oh, wow, bestiju smo dobili. Nisam se toliko ishajpovao zato što ne mogu da ga vozim. Ne mogu da ga vozim i onda mi nije toliko zanimljivo kao kada bi smeo da ga vozim kad ja hoću i sve. I kako se zove, hvala što vam Marko na 1000 eliksira. I onda sam se baš lagano opustio, a Čale ga vozi svaki dan ko lud, brate. Nikad nisam više Čaleta vidio da vozi kola nego sad. Tako da, da. Hvala ti, hvala za sve.